Ljudi, ja ličimo. Šta kažete? Ćao, dobri ljudi! Dobrodošli u naš novi video. U današnjem videu snimamo kako smo to pravili Uskrs. A šta mislite ko nam danas dolazi? Maša i Uroš! Da, svakog trenutka čekamo da stignu, a dok oni ne stignu, ja želim da vam pokažem naša jaja. Kako smo to juče, Mati, Filipa i ja farbali jaja i da vidite kako su nam ispala. Važi, i pravili smo medinjake, zeke, te Filipa pravila, da, jel tako? Sama. Ovo su naši medinjaci, vidite, mnogo su slatki. Ovo su jaja. Evo su i nam jaja. Sutra vam snimamo kako se kuckamo jajima, da vidimo ko će biti pobednik. Filipa, ali imaš ti neko svoje jaje već spremno ili jel čuvaš ja neko? Imam. Ti imaš, koje je tvoje? Imam osjećaj, ovo se neće razbiti. Svakog trenutka treba da stignu, snimamo vam kada se parkiraju. Evo stižu. Evo i to nose. Evo i Ovo je Maša, koja ne vidi tečku, ovo je baba Bisa, ono što te vidite u videima. I naravno, tetka ne bi bila tetka da ne donese punu kesu poklona. Su seli da ručaju i plan im je bio da odmah posle ručka idu napolje, ali kiša je počela da pada, tako da su otišli u sobu. A sada pogledajte šta rade. I kao što vidite, lude, načisto su poludeli. Tako da sam im predložila čim stane kiša da idu napolje. Eto, vidite kako je mene. Danas igramo Fortnite. Teta, trebaš se lipi da kupiš duple naoče. Zašto? Zato što ne može da vidim gde je Rafaelo znači. Kao što možete da čujete, tišina, mir. Super! Ali idemo sada na terasu da vidimo što oni to rade, pošto smo ih otjerali na terasu, a sa mnom ide i moja Stefanija. Tu sam i ja, ćao! Ko je ko? Krećemo! Javno nas, izašli smo na... Je ličimo? Ljudi, je ličimo? Što kažete? Pa, slične smo. What? I evo ulazimo u ulaz. Stižemo na terasu. Filipa vozi neki traktorčić. Dečaci igraju fudbal. Zatim su Maša i Filipa igrale Xbox. A kasnije i odbojku. Ovo je tetkina odbojkašica. Da li ste znali da Maša trenira odbojku? Znali su sigurno. Da? Koliko treniraš već, Maša? 2 godine, ili 3? Ne, skoro 2 godine, možda još 2-3 mjeseca pa da bude 2 godine. A jel znate da je i Filipa izrazila želju da i ona trenira odbojku i ona će od sljedeće godine? Jel tako, Fiki? Da. Veče su završili sa odbojkom. I evo, probudili smo se, svanula je nedelja i kao što smo obećali, kuckamo se jajima, može? Ajmo? Da. Ajmo, to ćeš. Joj, Maša. Maša, tebi, jel da? Da. A da. Opet njoj. U kome? Evo puko ti. Da vidim. Ama. A jes, joj bilo se puko. Dobro, nema veze. Nema veze, da. Filipina. Sebe. Da.
tebi. A onda su uzeli korpicu i krenuli da ispoštuju običaje kojima se baš raduju. Prvo su otišli kod komšija. Ovdje je svako izabrao po jedno jaje i naravno uzeo slatkiš. Zatim smo i Mašu pokupili. I krenuli smo kod Lazara, Matejevog druga. A ovo je Maša, inače Medijeva devojka. Ovdje su se također poslužili i posle otišli na igralište. Igrali su malo basket 2-2. A zatim je Filipa izrazila želju da nauči stoj. I tetka joj ovdje objašnjava kako se radi stoj. Sigurna sam da će se upornošću i naučiti. I da će uskoro to moći da pokaže. Kad se ima želja, onda će uspjeh i rezultat doći. Bravo! Posle igrališta osveženje. Šta ko pije? Ja cijelu. Ti, Fiki? Crnu. A inače si poručila? Bijelu, a nemaju. Matej je svoje piće popio za jedan minut, a pogledajte i sami i zaključite da li se Filipi sviđa crna čokolada.